Dobrodošli na još jednu konferenciju Sportskog društva Radnički koju organizujemo, kao što znate, povodom velikog bokserskog spektakla koji nas očekuje evo već za dva dana u Sportskom centru Šumice, zahvaljujući gospodinu Ljubinku Veselinoviću i prijateljima, takođe velikim šampionima, a sve u cilju kako bismo isplatili novac koji dugujemo Elektrodistribuciji, međutim o tome danas nećemo pričati, imamo lepše teme. Ponosni smo svi na činjenicu da nikome nije pošlo za rukom do sada da okupi ovoliko veliki broj sportista, velikih sportista na jednom mestu i želim da kažem i to da ovo nije događaj koji će biti zaboravljen već kroz nekoliko dana, ovo je samo početak akcija koje tek planiramo da uradimo, tako da kada je Radnički u pitanju u nekom narednom periodu stvarno možete da očekujete samo lepe stvari. Pogotovo bivšim asovima stare Jugoslavije, ljudi koji su proneli glas u svetu i koji su uradili u sportu puno. Došli su i danas da pomogu Sportsko društvo Radnički na moj poziv. Svi su se odazvali, retko ko je rekao ne može ili neću. Meni je izuzetno drago. Pozdravljam i druge ostale prisutne goste, pogotovo vas, medije, evo već je naš PR i zahvalila se. Zahvaljujem se tako da ovaj početak nije samo danas, to će biti i u buduće. Trudit ćemo se da naše društvo ovakve akcije radi i sa drugim klubovima. Prvo je krenulo od veterana, pravih entuzijasta. Radnički je nastao od ljudi entuzijasta. Ja se nadam da će entuzijasti ljudi dobre volje pomoći i videti da je ovo jedan loš trenutak sportskog društva Radničkog. Međutim, ja moram da se osvrnem i na ovo, da smo mi u zadnjih 18 godina prvi put poslovali pozitivno. Nažalost, prvi put poslovali pozitivno i ugašena struja i blokirani, što je sramota. Međutim, mi smo gledali da otplaćujemo reprograme, dugove, stare dugove koje smo nasledili. Trudit ćemo se da to ispoštujemo jednim pravim redom, ali tražimo od države, odnosno i od grada i od drugih ljudi podršku da nam daju uslov kako bi mogli normalno da živimo. Sramota je da najstarije sportsko društvo u Srbiji koje je iznedrilo toliko šampiona, nema struje, nema tople vode, da deca, budući šampioni, treniraju u hladnim salama, dok pritom u isto vreme za catering na fudbalskoj utakmici daje po 5-6 hiljada evra. Ova agonija traje već godinama. Jedina lepa stvar je u tome što su ljudi koji su do juče bili ljuti rivali u ringu i na sportskim terenima, koji su se upisali u legende i velikane jugoslovenskog sporta, došli da podrže Radnički. I moje kolege i ja nikad nisam bio aktivni sportista, ja sam odrastao ovde na Radničkom i celom moj život je vezan za Radnički. I eto, svi zajedno pokušavamo da, nije to stvar struje, ja mislim da neko hoće da otme Radnički. To je da se ne lažemo. I molio bih sve vas iz novina i da na svoj način pomognete da najstarije sportsko društvo u Srbiji preživi, jer ja mislim da Radnički u svojoj istoriji nije bio u težoj situaciji. Hvala vam. Ispred udruženja Soko, koje se bavi promocijom i očuvanjem sportske tradicije, mi smo se uključili u ovu akciju iz prostog razloga da očuvamo tradiciju jednog najstarijeg društva u Beogradu, a to je Radnički. Jer smatramo da takve društva moraju da postoje, jer bez takvih društava nema sporta u Srbiji. I malo ko bude ozbiljnije prišao ovoj temi, shvatit će da je Radnički stub sporta u Srbiji. Ako je on stub sporta u Srbiji, onda ne znam zašto ga gasimo na taj perfidan način. I pored toga što se to događa, svi nemo ćute i niko neće da reaguje. Jedino su reagovali ljudi koji se bave boksom, u stvari bave se plemenitom veštinom i pokazali su jednu plemenitost iz te najgrublje veštine koju poznaju. I ovo veče u sredu će biti veče plemenitih, a ne grubih i odvratnih, što bi danas neko rekao, koji uništavaju Radnički po svaku cenu. Zato u ovom trenutku kao predsednik udruženja Soko hoću da
predam zahvalnicu Ljubinku Veselinoviću kao organizatoru ovog meča. Okrenite. Mog prijatelja Ljubinka još iz bokserskih dana, bez razmišljanja prihvatio sam da na tu egzibiciju izađem sa njim i zahvaljujem se prvenstveno mojim prijateljima i drugovima sa kojim sam godine proveo u druženju i u bokserskoj veštini, koji su se isto tako odazvali da pomognemo. Neka je sa srećom. Hvala. Drago mi je što ću biti u situaciji da pomognem svojim dragim prijateljima iz sportskog društva Radnički. Žao mi je što je ovakva situacija, što je do svega ovoga došlo, ali verujem da će se naći rešenje da se pomogne Radničkom kako kroz ovu manifestaciju, tako i kroz kasnije akcije. O tome ću već u pesmi jednoj reci koju sam pripremio za ovu priliku. Evo ovde se nalazim ispred ljudi koji se bave kulturom, muzikom i glumom i želeo bi da izrazim zadovoljstvo što će tu biti glumci gospodin Goran Sultanović, koji se malo pre vratio, zatim Ivan Bekjarev, Bora Čorba, moj prijatelj, i ja kao frontman grupe Zarađeli Ekster. Daćemo doprinos da publici koje dođe, da bude lepa atmosfera, da bude dobra zabava i mislim da će to da potpuni jedan ovako bokserski spektakl i mislim da će biti baš odličan razlog da ljudi budu zadovoljni i ovim putem želim da pozovem ljude da dođu u što većem broju. Karta 600 dinara nije skupa, to je mala para, ali svi kad bi dali po malo, to bi puno značilo. Važan je gest, Radnički ne prosi, ali važan je gest da se pomogne klubu, da se pokaže privrženost. I ovo što je rekao Goran malo pre, Radnički mora da se spase od nekih niskih udaraca ili nasrtaja za koje verujemo da postoje. Hvala vam. Ja samo znam da Radnički će isplivati i dočekati 100. rođendan. Nadam se, draga gospoda, 100. rođendan doćete u većem broju i to će biti jedan spektakl na zapamćenje. Imaju malo te tople vode komercijalno, ali dajmo da održimo, i tako da, ali stvari za čajak.